Vratili smo se u Ligu Srbije, mesto gde ovaj klub i pripada. Odigrali smo 17 utakmica, odigrane su čak 2 utakmice iz prolećnog dela prvenstva. Kadetska selekcija zauzima drugu poziciju sa 3 boda manje od vodeće Crvene zvezde. Postigli smo 12 pobjeda, 4 nerešena rezultata i 1 poraz. Možemo da budemo zadovoljni do sada što smo uradili i sama činjenica da smo na drugoj poziciji mene kao trenera izuzetno raduje, ali više me raduje način na koji smo stizali do tih bodeva. Dobro da se deca odmore i da odradimo dobre pripreme i nadam se da ćemo u istom ritmu da igramo i na proleće kao što je bilo tokom jeseni.